I idemo, frendovi moji dragi, sviranje kurcu i veštici iz Blera i babasera. Da ga ne tupimo mnogo, da pređemo odmah na stvar. Pa kaže ovako. Veštica iz Blera je pre toga bila u BG najpoznatija babasera. Za pišanje i sranje uzimala je petoparci i uvek imala godža sitni dinarci. Kad joj se zarada smanjila mnogo, rešila je da ga preseče i to baš onako strogo. Kaže babasera, dosta su mi u životu govna bila mera, sad ću malo da plašim ljudi i postaću veštica iz Blera. Ću se skrivam po razne šume, vukujebine i zabiti kakve nigde nema, neće više niko pored mene u šumu da drema. Te časi skočim iza drvo i ljudi se odmu seru od stra prvo. Doduše, u životu sam i navikla na govna, dal od sranje ili od stra, al svi gi ima opasno naplašim ja. Nabavila babasera i poseban kostim da prođe ko veštica iz Blera. Od nju se počeli plaše i lavovi, i tigrovi i čak i veliki aždaje, a plaši po šumu i one napirlitane i ultra našminkane snaje. Oj, živote lutalico, da sam znala da ću ovoliko ljudima da nabijem stra, pa ranije bi počela da glumim vešticu ja. No da sam se učlanila u SNS dok sam bila babasera, pa kakvi sranje bi bilo za 1000 dinara i to bi mi bila mera. No ipak, naša baba neće stranački da se aktivira i sa idiotski SNS da se zamajava i nervira. Veštica joj posta zanimanje pravo i kad god uplaši ljude ona viče sebi bravo babo, bravo. I sad onaj moj glupi stik koji kaže ovoj glupoj pesmi nikad nema kraja, od planine lovćen i sve pa do jaja. I nastavljamo naravno duhu ovog klipa sa mnogo glupim vicima. Pa kaže ovako, frendovi moji. Kaže, idu dva borika putem, jedan pade dole, a ovaj drugi mu reče jesi smotan? Sad kaže jedna muzička želja. Čestitam mom komšiji sretno otelenje krave sa pesmom Rodio se sin. I ovaj mnogo jak kaže, otišla baba kod doktora jer je imala žena problema sa srcem. I pita je doktor, jeste li vi gospođi uz EKG? A on odgovara, nisam, ja sam za SNS. Kaže, Chuck Norris ide suncu u oči. Ultra vrh. Kaže, žena ulazi u kuhinju i zatiče muža kako stoji sa onom muholovkom u ruci i zvera tako gleda negde po kuhinji. Ono. Pa šta to radiš, čoveče, upita ga žena. On kaže, lovi muve. Pa jeli, jel si ubio neku muvu? Kaže, da, 3 mužjaka i 2 ženke, odgovorio je muž. Žena sad već iznervirano upita, kako znaš da razlikuješ muški od ženskih muva? A on je odgovara, 3 su bile na konzervi od piva, a 2 na telefonu. I kaže, kartale se 2 budale i jedan spusti karte i kaže, šahmat! A na to će ovaj drugi, uzmi karte budalo jedna, ne igramo domine. I kaže, luster i hladnjak sad. Kaže, prvi čin. Luster se zaljubi u hladnjak. Drugi čin. Hladnjak odbija luster. I treći čin. Luster se obesi, a hladnjak ostane mrtav ladan. Koliko je ovo glupo znači. I to bi bilo to, dragi moji, za serijal Sviranje kurcu i za babaseru. Nadam se da ste uživali, ako vam se dopalo, obavezno bacite like i još važnije subscribe na moj kanal, vas ne košta ništa, meni znači mnogo i hvala na tome. Svako dobro vam želim i slušamo se vrlo brzo u sljedećem klipu. Ćao, legende moje!